Evo kako izgleda, pogledajte, predivna surutka. Pogledajte kako, pravi pravcati sir. Pogledajte to. Dragi prijatelji, veliki pozdrav i u ovom videu ću da vam pokažem kako da vi napravite surutku kod kuće. Bilo gde da živite, vrlo je jednostavno, evo ja rekla sam vam u prethodnom videu i onda ste tražili da vidite kako ja pravim surutku. Ja ću sad da vam pokažem u ovom videu, a prethodni video pogledajte kako sam ja izlečila svoju jetru surutkom jetra. Kada oboli, vrlo lako se leči na ovaj način surutkom. Tako da u ovom videu ću da vam pokažem način na koji ja jednostavno pripremam surutku kod kuće. Takođe pripremam i sir, jer surutka se pravi kada se sir pravi. Postupak ceo pogledajte u produžetku. Inače da znate da je i sir i surutka, znači pogotovo taj mladi sir samo što je napravljen, a i surutka je posebno zdrava za ceo organizam, za imunitet, ima puno hranljivih sastojaka koji su dobri za nas, ali za jetru je posebno dobra, jer kao što sam rekla u prethodnom videu, izlečila je moju jetru, eto za dve nedelje, mesec dana sve je nestalo i tako sada povremeno pravim godišnje, jednom otprilike pravim jednu turu od mesec dana. Eto, reći vam sada sastojke, šta vam je sve potrebno. I napravit ćemo zajedno surutku i mlad sir. Ja pravim od mlijeka, od kozijeg mlijeka koje sam evo kupila, a vi možete, ako vam je lakše, možete od kravljeg ili od kozijeg ili od bilo kog mlijeka, možete slobodno da pravite. Evo ovako, da bismo napravili surutku, moramo da napravimo prvo sir. Sir znači pravimo od mlijeka, potreba nam je jedan limun koji ćemo da isedimo dok se mlijeko kuva. Evo, mlijeko ću odmah da stavim da se kuva ovde. Ja koristim ovo mlijeko od koze, jer zdravo je i kravlje mlijeko, ali kozije mlijeko je mnogo zdravije. Ali vi možete po želji, hoćete kozije mlijeko ili kravlje mlijeko, možete svejedno da pravite sir. I evo da uključim samo šporet. Dok se mlijeko kuva, ja ću da isedim ovaj jedan limun. Nekada i dan danas postoji, pitala sam i ovdje u Englesku imam, međutim ja nemam. Možda se koristi sredstvo, nekoliko kapi maja se zove kod nas. I ovdje ima, ali retko može da se nađe, to je tečnost od koja se pravi sir, prava. Također su nam potrebne ove torbe koje sam ja kupila, kao u stvari kese, ali su platne neke kese, vidite. I u njima se sipa, kada se sir kruša, da se cedi i da izađe surutka. Sada ću ja sve to da vam pokažem. Također mi koristimo i ovaj sir, kupujemo od koze. Hoću da vam pokažem ovo mozzarella sir, koju mi stvarno mnogo kupujemo ovo. Ja sam probala da pijem, jer unutra je surutka u mozzarelli, međutim dosta je slana i tako da mislim da nije baš zdrava, tako da sam prestala to da pijem. Evo, sada dok se mlijeko skuva, pokazat ću vam kako se pravi u produžetku surutka. Evo, ovako iscedit ću limun. Dok se mlijeko ovako kuva, vi malo promešajte ponekada, mada ne kuvam na velikoj temperaturi. Hoću da vam kažem, evo ja sam pripremila limun koji se ne stavlja sada nego kada mlijeko prokuva, znači ovo je meni sok od limuna, ali ljudi prave i od sirćeta i to često baš vidjela sam prave sa sirćetom. I evo, kao što možete da vidite, mlijeko je počelo da kuva i ne treba mnogo, važno je samo da prokuva. Kada mlijeko prokuva, vidite, i pusti ovu penu,
na vrhu. Eto tako, sada ću da isključim i ono što ću sada da uradim, to je pomerit ću ovako, neću da prekidam, nego ću to odmah da uradim, pomerit ću sa ove ringle gde se kuvalo na hladnu. Evo, i sada ću da stavim limun. Evo, gledajte šta se dešava kada stavim limun unutra. Vidjet ćete kako mlijeko počinje da se zgrušava. Vidite? I vrlo brzo će biti skoro potpuno gusto. Sada možete da vidite kako izgleda. Odmah pošto sam stavila limun, počinje da se zgrušava. Sada ću da ostavim jedno minut, dva, da se skroz stegne. Mislim, neće skroz, ali stegnuće se više. I evo, kao što vidite, od ozgo već ima sve ovo što vidite van zgrušenog mlijeka, sve je to surutka koje ćemo sada da procedimo, a od ovog zgrušenog mlijeka ćemo napraviti sir. Ostavit ćemo ga malo sada. I evo, posle nekoliko minuta, vidite kako je surutka počela da se otpušta i ovaj sir unutra stegao se. Sada ćemo da sipamo polako. Evo, ovdje sam ja pripremila ovu činiju gdje će da se cedi, mada može da se okači i da visi. Sada ću da vam sve to pokažem i sada da sipam unutra u ovu činiju da isedimo surutku koja je stvarno, stvarno jako zdrava. Vidite kako se odvaja. I evo, vidite, potpuno je ispražnjena ova šerpa gdje se mlijeko kuvalo. Evo ovdje. I evo ovako. Ja to isedim. Vidite, okačim nekada, stavim gore. Međutim, samo da vidite koliko surutki ima. Evo, sada ću da pomerim. Jer surutka je važna, da vam pokažem, ona je sada vruća i ne stavlja se sada više ništa. Ja ću još da cedim surutku iz sira. Evo vidite. Vidite kako, možete, kažem, da okačite i da možete od veće količine mlijeka, možete da napravite od pola litre mlijeka, zavisi koliko vi želite. Samo jedan limun, evo vidite. Sve to što izlazi je surutka, a ovo je sir. Evo vidite. Eto tako. I sada još. Ja ću da ostavim da se skroz iscedi i prohladi surutka. Možete da uzmete ovako da ispritiskate. Ali ova moja ova moja kesa platnena odlična, zato što samo stvarno surutka izađe, a ne izlazi. Vidite. Eto, to je. To je zdravlje surutka. I ujutru na prazan stomak. Ja ću sada da ovo, kada se prohladi, stavim u ove flaše koje sam kupila za mlijeko, bilo koje da pravimo, do ovseno mlijeko ili kokosovo mlijeko ako pravim, stavim u te flašice, zatvorim, imam i zatvarač, i stavim u frižider i ujutru popijem surutku i ne jedem ništa 2 sata posle toga. Ja u stvari ne jedem ništa zbog autofagije duže, ali i to mi mnogo znači. Autofagija je nešto fantastično, nadam se da ste te videe pogledali. Ali ono što je važno, eto,
kozje mlijeko i kozji sir. Međutim, ovaj sir je slan, ja ne solim. Vi možete da posolite da čuvate sir za kasnije. Možete da napravite kao krem sir, ako ga stavite u teglice neke ili u čaše. A možete da napravite tvrdi sir i da ga seckate. Evo ovako kao ja što ću da napravim. I to će biti sir koji ćemo sa zadovoljstvom da pojedemo, jer ništa zdravije nego zdrav sir, a pogotovo ne slan. I evo još na kraju da vam pokažem kako ja sipam, evo u ove flašice, surutku. Evo kako izgleda, pogledajte, predivna surutka. Ima dosta, vidite koliko sira izađe malo, ali surutke izađe dosta. Još je ona mlaka, ali ništa ne smeta da sipam u flaše i ide u frižder. Eto, ostalo mi je ovde još za jednu čašicu. I evo, videli ste koliko je jednostavno napraviti surutku, koliko mi je trebalo vremena. Možda, eto, 10 minuta i evo, surutka je gotova. Spremna za ujutru i tako svake večeri spremim. Spremim uveče za ujutru i pijem dve nedelje, pa napravim pauzu nedelju dana, pa pijem još dve nedelje. I tako, možda pijete kada hoćete, ništa vam ne može loše da bude, jer je to sve prirodno. Evo da vam pokažem, to je količina koja mi je izašla i ja ću sutra ovo da popijem pola ujutru, pola uveče. Eto tako. A ovdje da vam pokažem gdje cedim sir. Evo ovdje sam se snašla na kuhinskom, ovom delu sam zakačala. I evo ovdje sam stegla i tako će da se cedi i da se ohladi jer je još vruć. Ali evo kaplje još uvek i ovo sve što iskaplje dole može isto da se popije jer to je surutka. Evo samo da vam pokažem sada kako izgleda sir. Cedio se cijele noći. Evo ovo je stvarno nešto fantastično, pogledajte. Pogledajte kako pravi pravcati sir, pogledajte to. Nemam reči, stvarno je fantastično, evo ovo ću da probam. Verujte mi, odlično. Eto tako, znači možete da napravite sir i surutku. Sada ću ja surutku da popijem. Evo pogledajte, surutka, ovo je sinoć spremljena, sir cijele noći se cedio i evo kako izgleda. Mislim da ste oduševljeni. Tako da jednostavno, jednostavno napravite sami. Toliko od mene, ako napravite, javite mi. Oni koji kažu da im se ne sviđa ukus, znate šta, sve što je zdravo, nije ukusno, a sve što je slatko i ukusno nije zdravo, jer gdje se dodaje šećer i sve što je veštački napravljeno je ukusno, ali nije zdravo. Ali ovo je nešto zdravo, zatvorite nos i popijte na brzinu. Veliki pozdrav!